Samo poslugu. Može mi se desiti da budem dežurni. Očekujem da mi ja. Duša, jesi li me čula? Zar moraš i subotom da se briješ dva puta? Ustanovio sam da je uticaj nekorisnih procesa u koži znatno veći od koristi odmaranja brade. Pripremi, molim te, šta treba da kupim. Dušo, pogledaj ko je! Lančić. Zaboravljaš. Jednom će ti se to osvetiti. Dobar dan. Imamo bogat izbor knjiga, izvolite pogledati. Ne, hvala. Ko je bio? Akviziter. Prodaje knjige. Namnožili se. Oprostite, htio sam da upalim svjetlo. Da li ste možda ljubitelj muzike s ploča? Snalažljivi su oni. Da li stanuje ovdje možda Milojko Milubak? Elektroinženjer. Molim te, skloni se. Šta vi stari želite, druže? Najljepše vas molim da ne uznemiravate moju suprugu u mome stanu. Nema greške. Kako se osuđujete? Čovječja ribice. Neće biti. Hoće. Kangrga. Molim te, daš devljak. Radovan Kangrga, zvani Daždevljak. Izvini, molim te. Školski drug, izvini, nek uđem 5 minuta. Da, ne treba ništa, nije se najavio.
Izvini. Ništa, ništa, baš sam uživao u spojenoj obradi vrata. Je li ovo bajce? Ha? Da, može biti. Oprosti. Čekaj da vidim kako si se instalirao. Pa prvi otisak nije loš. Nije sve kompletirano. To je kuhinja, znaš? Moja supruga. A naš četvrti susret danas. Neko mora da plati. Mislim da časti. Moj prijatelj Daždevnjak. Molim te, gospođo, oprostite za ove naše đačke prostakluke. Radovan Kangrega, putujući distributer mudrosti i utjehe. I ljepote, gospođo, naravno. Ljepote, bez nje bi sve izgubilo smisao. Često smo se nas dvojica u gimnazijskim danima prepirali oko mnogih definicija, pa i o pojmu ljepote. Sad je on u prednosti. Vi ste njegov veliki pojem. Balkon. Sa vama je stekao i mnogo više. To se vidi po neodoljivom sklopu boja i materijala u ovom stanu. Ovaj goblin je prekras. Gospođo, čestita. Kakva finoća, kakva preciznost. To je rad mog supruga. Ribice? Sjajno. Ne treba ništa, ne zavarite se. Pa dobro, tek toliko da vas ne odbijem, dolazi u obzir jedan napristak. 0-3. 0-3. Neka ja ću dušu. Izvolite. Nećeš ovdje s nogu? I ne pomišljam, ribice, niti s nogu, niti sam. Ej, mi ne pijemo. Gospođo, zašto vi dozvoljavate da vam govorim o žini? Ribice, pogledaj kroz prozor. Šta vidiš tamo? Fasadu susjedne kuće. Tačno, stari moj, sivu geometrijsku fasadu. Ostavili ti tračak nade za nas. Znam te, Daždevnjak, nisi se mnogo promijenio. Pa kad me znaš šta možeš. Gospođo, molim vas, dvije čaše još. Daždevnjak, ne podvaljuj. Sjedi, nisi na mitingu. Nemate pojma koliko se radujem ovom susretu. Borazevo, koliko je vremena proteklo kroz naše živote. Kao pijesak kroz raširene prste. Iscurilo nam pola života. Živjeli. Djeco, volim vas. Ne, ja ne piš. Tačno imaš pravo piti, a ne meziti. Ne ide. Moje tašni, dozvolite, samo duhovna hrana. Ja pokažem gospođi kataloge. Stari, nareži nešto konkretno. Ajde nam, ajde te molim sad. Veliki Mon, niste čitali? Bestseller Pariza, početkom ovog vijeka. Jedna od rijetkih knjiga koju sam i ja pročitao, barem počeo. Mogu li da kažem? Ali, gospođo, želje moj mušterija. Više me zanimaju vaše ploče. Znao se. Te fine niti kojima su tkane vaše ruke, jasno govore o tome da ste vezani za muziku. Griješim li? Ne. Klavir. Niste pogodili. Pa da bome šta mi je. Nemojte reći da nije violina. Žao mi. Vaš glas je zvonak i kad govori neprijatne stvari. Solo pjevanje. Predajem se.
Doduše, od toga je ostala samo uspomena. Napustila sam školovanje pred diplomom. Rekao bih da znam i ko je krivac. Varate se. Sama sam odlučila. Otkud ti uopšte ideja da se baviš akviziterstvom? A ti znaš mene. Ličnu slobodu cijenim više od lične sigurnosti. Tačno. U pravu si. Iz istih razloga nisam se ni ženio. Nema okova. Vjerovatno nisam imao tvoju sreću. Ja, gospođo, ne mislim da ste vi bili lošije sreće. Granitni karakter. Nepokolebljiv. Na prvi pogled malo ovako mek, ali ja ga znam. Dosta. Sem ukoliko se nije promijenio. Pardon, baš je sparno. Donijet ću led. Mora da se ponosiš svojom ženicom, priznaj. Ne mogu se požaliti, zaista. I solidne porodice, kulturno, skromna. Riječju, zadovoljna je našim životom. Jer ona sama odustala od karijere ili si ti uticao prepredenjače? Ja sam joj samo pomogao da shvati da nema dovoljno snage. Ti znaš da je u tim stvarima potrebna okrutna ambicija. Nisi pomislio da bi je mnogo da je budeš potpora. Naravno, jer si se u sve sredio na ličnu ambiciju. Dokli se dogura? Do inženjera slabe struje. Dobio sam dobar posao, još bolji stan, mogućnost da nastavim vanredno školovanje. Djeca? To poslije trećeg stepena. Oduvijek sam se uzdao tebe. Čuj, ako misliš da ti zavidim na slobodi, varaš se. Solidnost je osnov svega. Solidnost znači osrednjost. Iskušenja su mnogo važnija za čovjeka. Ona su svoj život. Duhovna hrana. Misliš da... Ona jedino u nama ostavljaju trag. Ajde, reci, čega se sjećaš iz đačkog doba? Za metlama. Da, daš devnjak. Smetlama, smetlama. Slušaj, draga, ljuštimo mi vinčinu, znaš? To jest, konsumiramo alkohol u ogromnim količinama. U srećko. Direktno pored nas, na pola metra, i ne može nam ništa. Ne može nas vidi uopšte. Mi ostavi za metlu. U srećko. Klirimo kroz rupu na daščevom zidu i počnemo od snijega bez glasa. Danas ne bi čuo. Ti si priglio neku igra svoj prvi tango. Sjećam se. Upisao si za ribice, onda... Evo, gospođo, oprosti da vas stvarno mu se omaklo. Ne pretjeruj. Popustila ti petlje, priznaj. Jedna od mojih rijetkih avantura. Ako ne računamo onu aferu sa Žurkom.
U koje ste mu uvali? Tebe, naivnog. Mene, nevinog daždevnjak. To mora da je bilo nešto zanimljivo. U današnjoj omladini to bi izgledalo smiješno. Shvatite, gospođo, tamo ću da kažem. Djetinjarije. Djetinjarije ili ne? Ali djevojčice iz razreda mjesecima nisu govorile s nama. Najteže ti je palo što ti skliznuo ugled kod nastavnice latinskog. Tvoj matore Koki, ti si bio i projekcija svih ideala. Kao džak, naravno. I kao muškarac, lopužo jedno. To nema veze. Slušaj, i dan danas mi nije jasno ko je otkucao čitavu stvar. E, hoćeš ledamo, a? Pitam se, ipak, zašto smo tako željno čekali da se sve to završi? Mislim, škola, pa to, đačko doba. Ti si zbrinuo, skućio, nemaš šta da želiš. Koja kola voziš? Za sada Škodu. Skromno, ali moja je. Dobra, pa ti kažem. Za mirnog porodičnog čovjeka, pažljivog vozača. Nijedan prekršaj. Za 4 godine koliko vozim, na moje Škodi nije ogrebotine. Ne sumnjam. Skloni ruku, ribice. Skloni ruku, ko ti kažem. Znaš, ne, molim te. Ej, pokaži mi svoja kola. Toliko te zanima? Da. Dobro. Koji prozor gleda na ulicu? Ovaj. Gospođo, izvinite. Znaš šta, molio bi te, kako ja ti kažem, molim te, nemoj pred mojom ženom da me omalovažavaš. Nas dvoje smo, mi smo stvorili ono što ljudi kažu bračnu harmoniju. Taj utisak da ona živi zbog mene, da se zbog mene kreće, diše, to je nešto važno. Eno moje krantije. Ispod kandelabra desnata. Alfa Romeo. I ne znaš kako guta. Kako ga obezbjeđaš? Od čega? Kako čega, od čega? Od kadljivaca, lopova? Pa uopšte ga ne obezbjeđujem. Stvarno? Pa stvarno, ribice. Obezbjeđen samim tim što svi misle da ga ja obezbjeđujem. Ti uopšte nemaš smisla za posjedovanje. Vidiš, dok ne prištedim novac za garažu, oslanjam se na sobstveni sistem obezbeđenja. Postavio sam ga na unutrašnju stranu prednjih vrata i povezao s bravom. Čim neko nešto pokuša, alarm reaguje. I onda? Baš mi zanima. Zrak, radi opomene. Uvijek si bio sklon izumima. U preduzeću sam već dobio diplomu za racionalizaciju tehnologije. Jesi li ga nekad koristio? Šta? Alarmni uređaj. Ne, bar za sad. Siguran sam da misliš da je to glupo. Misliš da je glupo? Ne, nipošto. Zaista. Molim? Izvolite. Giuseppe Verdi, recitativi i ali. Pardon. Gospodin, stojimo u sluzi. Doduše, manje tražena roba mi je u kolima, ali već osjećam svrabu u lopaticama. Krila mi rastu.
Ovo vrata u ovim modernim stanovima, na koje se izlazi? A, naravno. Letina. Nije se ni za dlaku promijenio. Imam utisak da ste se nekad dobro slagali. Da. Bili smo nerazdvojeni. To znači da si se ti u međuvremenu promijenio. Nije u tome stvar. Međusobne odnose ljudi ne određuju sami. Njih određuju život, vrijeme, okolnosti. Što misliš o njemu? Površan, bez obaveza. Izbjegavan u svaku cijenu. Neka vrsta kukavičku. No, ne bih rekla. Neki ljudi jednostavno nemaju osjećaj odgovornosti. Čudno. Kao da sam sve to sanjao. Gimnazija, profesori, daždevnjak. Bio mi neka vrsta tjelesne straže. Dok sam mu ja radio zadatke iz matematike, on se tukao s dječacima umjesto mene. Ploču baš nisi morala da naručuješ. Ja sam ti je mogao kupiti u svakoj trgovini kad god zaželiš. Stvarno? Ja te ne vjerujem. Nervirano to što si uvijek u pravu. Sigurno tvoji centrali. Ovoga puta si ti bila u pravu. Dežurstvo? I to najgora varijanta. Inženjer Šukalo je bolestan. Morat ću odmah da krenem. Čekaj da ti spremim sendviče. Nisam gladan. A i žurim. Draga, reci Radovanu. U stvari nemoj. Ja ću mu reći, vidjet ćemo se kod kola. Mislim da će pokušati da ti pokloni neku ploču. To nemoj da dozvoliš. Snađi ću se. Snađi se, molim te. Znaš, kad završim treći stepen, više neće biti ovih situacija. Mislim, na dežurstva. Nemo da se prekladiš. Tašna, novac, ključevi, zdravo. Brže nisam mogao.
je za ribicu. A gdje je on? Zar se niste vidjeli? Izašao je pre par minuta. Izašao? Gdje je, kako, zašto? Klasao. U, baš mu ne zavidi na poslu. Mislio je da će da se sresti kod automobila. Znači da smo se mimo išli, ja sam shvatio da sam u postavki. Sjedite. Kad mu se nadate? Neće doći do ujutra. Pa onda nema svrhe. Ovo je za vas, His Master's Voice. Vi ste umorni, a i meni predstoji dug put. Hoćete biti ljubazni da mi kažete gdje je torba? Čekajte, a ploče, a namirnice? Biću ponosan ako ploče primite kao moj poklon, a što se tiče namirnica... Čista proza, pustite. Kakvog to Božić Bato izigravate? A pored toga, ne mogu primiti ploče dok ih ne čujem. Sad ste me razoružali. Moram priznati da pojma nemam šta sadrže, ali ako se to vama dopada, saslušat ću ih sa zadovoljstvom. Makar se kasnije pokajali. Kajanje? Ne znam šta to znači, ne postoji u mom rječniku. Hoćete da vam vjerujem? Umijem da žalim, ali da se kajem, ne. Niste bili u prilici. Život vas je mazio. A otvorite ga dok ja stavim ploču. Baš sam žedna. Cin, cin. Živim. Ište nema kući. Ide li sa vinom? Odrezat ću i vama komot. Nemojte, molim vas. Ne bih mogao čak ni vama za ljubav. Stvarno?
Komšija, otvorite! Komšija, šta je bilo? Ništa, pokušali su da mi obiju kola. Jeste li radili nekog? Pucao sam u zrak radi opomene. Mora jebi pravu glavu, za vječnu slavu. Ako zatreba pomoć, samo zovite. Hvala vam, komšija. Sam. Ne. Pomognem. Dajte vi ovo. Šta ćeš da večeraš? Popio bih mlijeka, hladnog. Inženjer Šukalo je došao. Ja ga smijenim u 6. Sutra ćeš morati sam u kupovinu. Lagao si, zar ne? Nisi uopšte morao na dežurstvo. Namjerno si to učinio. Zašto? Thank you.
Dobro večer, drugovi. Ja sam Refik Selman. Rekli su mi da ću najviše 4 puta dolaziti ovamo. Je li ovo moja postelja? Ovo mi je 5. put. Amonijak, znate. Prije 2 godine izvadili su mi slezenu i pogrešno zašli. Možda nisu ni morali da je vade. Jel ćeš da umreš? Ne znam. Možda. Vidjet će se. A gdje su moji opanci? Papuče su tu, a kada će za šetnju? A ti si brala je jednom nogom u komi, a htio bi u šetnju. Jedva dišeš, duša ti u nos. Pola godine se to skuplja. Obilazi krvotok. I uvijek padne u subotu. Sve je predviđeno, osim ovaj 5. put. Ljutit će se, znam. A šta lupaš? Pomoći će ti. Uvijek mi pomognu na neki način. A što ste vi privilegovani? Mi smo šećeraši. Ne smijemo da se uzbuđujemo, ni da se sekiramo, ni da se radujemo. Ne smijemo da gledamo kako drugi umiru i kako drugi ozdravljuju. Treba samo da gledamo svoje posle. Da primamo malo insulina, malo da jedemo. I da šetamo. Sekiraš. Mi smo zaštićeni. Ima tu neki Vasa leukemija. Sve mu jasno, po svu noć cvili. Ja mu velim, ne zaprđuj vas. Nije velik čovjek, on ne umre. A on počne da rida. Dođe mu žena svaki dan. On je to Bože. Zaljeluje, a u stvari počne da je daš. Nećeš, veli urbo. Ja da umrem, ti da se utaraš malo. Nemoj, Vaso! Meni je u te njihove ljubavi skako šećer, pa su me prebacili ovamo kod ovoga Duška. Vazda upišanog. Takva mu priroda. Bolesti. To ću da kažem. Halucinira. On se zapišava, a meni pripišava. Mi smo ti, moj Selmane, ni zdravi, ni bolesni. Kažu, to je stanje. Stanje je, ja šta nek stanje, ali zajebano. Za bolnicu si zdrav, za normalan život bolestan. Fino neko stanje. Ima vas toliko
Množite se kao gamat. A pa da, mi smo sad u modi. Lako noć, drugari. I golišave snove. Sermane dušo, šta ti je u toj kesi? Ovdje, pa te glađu. Nemamo trunke snage. Glavno im je da je šećer na normali, a onda trljaju ruke. Čovječe, što je s tobom? Pusti ga, nek crkne! Voli njega za prtljak. Možda ima šećer. Ljudi, šećera, skope! Šteri! Sjećuj mi u pomoć. Brži! Kad ti bolje? Umro koliko i ti. A mi je veselo s vama. Znao sam dežurno što ne dolazi. Prvo nisi ti zvao dežurno nego Selman. A drugo on sad sigurno sere. Vas da li se sere kad neko umire? Još je Hipokrat rekao, šećeraš je sam sebi ljekar, pa što nas onda držite? Jeftini smo vam, druška, eto zašto. Profitirate od socijalnog,
Namičete sebi lovu. Umukni prevarantu. Nađeš se bureka i ja da ti skidem šećer. Burek, ustavite se mi burek. Mi povode na nebo baziš i ćeraši. A teško meni. U grob će te lokirati. Bog te čuva. Kakav bog? Pa bog te to i ovakav kakav sam svaki pola godina te vadim izgovaram. Vidi. To mi je zahvalnost. Pa što ne dotučeš? Ide sam pametan. Izbacit ću vas obojicu ovog časa iz bolnice. Čik! Učini nam tu uslugu, doktore. Pomozite da ga vežemo. Kasnije ćemo mi. Hajde, hajde, šećerleme, ne bojte se. Hajde, kakva je to snaga, a? Trudite se i vi. Skidajte šećer, morate biti fizički aktivni. Dobre, spakovali smo. Šta to radiš, čovjeku, idiot? Pa moram glavo šećera. Treba da izađe taj smrad iz njega. Vas dvojica maš na prihodnika. Nije ovo prizor za vas. Doktore, doktore, otkud vam sve to? Sposoban, pametan, lijep. Zdrav. Doktor, pa još dežurni. U zdravom tijelu. Provincijski duh. Ivo, dođi ovam. Duni. Čaše u šake, imaš na pišanje. Šetnja. Slatkom krvi. Iz jetre u bubrege, kroz slezenu, u bijelu džigericu, kroz noge, kroz ruke, pa opet u mozak. A nemaš ti pojma o tome. Ja sam slatki, a ti si hipoglikemično govedo. Otkad si bolestan, pojao si više šećera nego ja hljeba. Što vam je, profesore, jeste li pelcovani? Pa i nedostatak šećera je bolest. Nedostatak šećera je kao svaki nedostatak. Siromaštvo. Tvoj mozak je siromašan šećerom, a ti pamet. A ja, međutim. Tužit ćete dežavu, ne, Juzboj. Ne govorit će sestru. Ne govorit će sestru da ti da zaslađeni fiziološki rast. A drugu, da ti prepolovi porciju inzulina. A treći... Thank you.
Kladi se, šećerko, da imaš acetonik. Ćao, slatkiši. Kako vam je bilo ovih dana bez mene? Ljubio me obori. Neizdržljivo. A juče, modri talas i ono nebo, planetarac, miris borovine. Nisu najoštrije. Šteta. Da, šteta. Ovdje je bolest i čemer. Tamo priroda i zdravlje. Ivo, aceton. Zato sam i pristupila nudistima. Uopšte me ne čudi. Ma gupiraš se? Ma ne, mislim na aceton. Nije ni čudo da bi popalo. Ovo je na ovog pišanka. Fantastično. Kao i sestro imate kineski forhint. Čuj, Ivo, da mi nisi dirao u duleta. Sestrina srce simpatična. Dole. Gaće ti se na dole. Ajde. Duško mi je muško. Ivo je te krivo. Bolit se pravi raj. Ako želiš, brzi kraj. Čovjek ko ne umre. Žensko. A priznajem, 3 mjeseca nisam ništa. Ajde, ne laži, ovdje si tek 5 nedelja. Ivo, skidaj se da te poslušam malo. Ajde. Vadi se na vječno ženska, doktore. A znate šta biva kod kuće? Zaznoji se on, zadiše, njegova sirotica misli strast kad ono manjak u šećeru. Šećeraši su hohštapleri, doktore. Mogao bi da doktoriraš na toj tezi da nisi koji si. Trzno si na sestru Dule, priznaj. Šta mislite, bilo ona meni dala? Bi, među rogove. Dala bi ona, ali ne smijem da tražim. Šta tražiš na mom krevetu? Opoganit će mi postelju, doktore. Dule, jel opet? Doktore, zanemarite ga. Ivo, diši, ne diši, diši, ne diši, diši, ne diši, izdahni. Molim te, Đule. Gurnite mu toplove u usta, doktore. Ili još bolje u prknu da ga ne pregrize. Da hoći. Joo. Mene! Moramo da budimo nad Selmanom. On će biti sada strahovito miran. Sredio si ga? Priznaj, zvonio ti. U stvari, ti si tragičan kao i tvoja struka. Živiš kao u snu. Nikad ne stigneš ono koje goniš. Jer bolest je uvijek prva. Što bi rekao Sokrat? Kad si ti čitao, Sokrat? A šta radiš kad ti šećeraš odapne?
Živiš li ga? Joko. Oplakuješ li ga? Ma kakvi? Od šećera se ne umire šuplje glave. A u majku sve zna. Možda me Bog nije obdario za ovaj posao, ali sam pošten čovjek. Dobar. To ti je preporuka za Rajcaka. Ali kao ljekar veze nemaš, jer da imaš izmislio bi nešto za nas ili makar protiv nas. Doktore, znaš, onaj vlasnik pivare poslao uzorak proizvoda u laboratoriju, a tvoj kolega mu odgovara, vaš konj, gospodine, ima dijabetes. Jesam vas opomenuo da me ne zezatvaram? Nije čudo da mi se pored vas rodi ambicija da proučavam dijabetes. To, bravo, bravo, bravo. Samo da ispuniš jedan mali uslov, doktore. Koji? Da se ušećeriš. Tako je, Cimer. Zamislim mi zamorča da on ušerbetio. Nije imao pojma, odjednom slutnja. Šalim na stranu. Jer ozbiljno mislite? Ma mogao bi karijeru da napraviš na tome, čovječe. Imaš sve predznanje, mi smo tu sve. Ne. Nisam siguran. Što? Nejak si, doktore, za probijenje kroz život. Propio bi se i sve bi otišlo dozvoljno. Ja mislim ne bi. Ne bih, specijalizirao bih. Bih, ne bih. A ne možda tako. Pa šta bih, ne bih, šta bih. Ja sam rekao bih, ti si rekao ne bih. Doktore, imaš li jednu kocku? Ne daj mu laže, ne trebam. Vidite kako je Selma miran. On je bio čovjek, a to je najteže. Što bio, doktore? Pokušali smo sve. Bio je hrabar, pokazuje sve ljudske osobine koje vi šećeraši iz kukavičuka izgubite dok si rekao britva. Šta lupaš, najesi si bunike. Selman je živ. Čuješ li kako duboko i ravnomjerno diše? To je najzdraviji san, on se divno odmara. Amonijak je potpuno ishlapio, doktore, kroz ove kaplje i maze. Vidiš kako je krv svjetla crvena? Pa ti si ga spasao, doktore. Nažalost, to nije moguće. Vi ste slatki, hoću reći zlatni. Ali on je već peti put zaglavio i nemamo lijeka. Ujutro ću vam donijeti udžbenik. Pročitajte. A sad ovako noć. Pospanje, ne zna kud udara. Kako nam je lijep, Selma. A šta bi mi bez njega? Uostalom, šta me sprečava? Zemlja.
Dobro jutro, Lado, leži. Dobro jutro, sestri, šta ima? Ivo, spremaj se za laboratorij. Ja. Baš me zanima koliki će ti danas biti šećer. Ja, sestro. Dulenci, suči rukav. Sestro, slatka, šećer moj sad ili nikad. Hoćeš li dozvoliti da te silujem? Budi miran za trenutak. Ne, ja sam doista riješio. Nježan će biti. Život je iza nas. Ja. Ako se zrlo razmisli, jeste tako. Što proživiš u lijepom, nećeš u ružnom. Oprosti i zaboravi me. Veselite se, momci, pala je tiša. Malo prije otpremi smo vas u leukemiju. Ode Bogu na istinu. Miriše ozon, nema više omorine. A ostade li šta iza njega? Misli, koji gutlje ugađalo mu se kocka šećera? Ništa. Osim za filđan dva kafe. Hoćete li da vam skuvam? Ajde, vola skuvaj, donesi. Mi moramo da čuvamo Selmana. Ako on preživi, slavit ćemo. A sigurno si se naradila, sirotice. Pa, ali nisam. Istopio se Vaso, jadnik. E, da, tako je, povikaše seljaci. Što ne valja baci. Idi, sestra, i dežurno ga obiđi. Pokrij ga i prozor mu zatvori. Smanjuje, a to je prevarno dobro. Kafu za kuvaj, bez šećera. Ne zaboravi četiri šoljice. E da, tako je, Duško, popit ću i Selman sa nama. Ne bio ja šećeraš. Ne bi li mi šećeraš? Ja, svaki bih htio da se nazove šećeraš. Prije jedno 4 godine bio je jun povodne. Punih 5 minuta sam se osjećao dobro. Otvori prozor. Buka će probuditi Selma. Imaš pravo. On treba dobro da se ispava inače.